Kao što znamo, u Srbiji ima mnogo sporova i ljudi se za svašta obraćaju sudu i za neke stvari koje su manje ili više realne. I u većini tih slučajeva zapravo veštaci su važni. Da li je to dovoljan broj veštaka koji imamo? S jedne strane je ovo jako dovoljan broj. Sa druge strane, recimo, kada je bio konkurs za veštake... Gde je bio konkurs? U Srbiji. Mislim, Ministarstvo pravde kada je objavilo konkurs za veštake, nije bio, kako da kažem, svi sudovi nisu poslali baš objektivan broj veštaka za pojedine oblasti. Tako se sada dešava da recimo ceo Beograd nema veštaka poljoprivredne struke. I onda kada se bilo šta veštače što se tiče poljoprivredne struke uzima se iz drugih viših sudova Srbije, iz Niša, Kragujevca, tako dalje. Veštaka u principu ima dovoljno, znači po tom nekom broju ima dovoljno i u Ministarstvu pravde, i to je neki naš predlog, je da konkurs za veštake bude otvoren stalno. Zato što postoji još jedno 2000 veštaka koji, s obzirom da je veštak naučni radnik, naučni radnici, naročito oni koji su se totalno posvetili svojoj oblasti, ne gledaju puno televizor i ne čitaju puno novine. Oni su zaokupljeni u nekom svom mikrosvetu i u nekoj svojoj oblasti i njih interesuje samo ta oblast. Desilo se da su 2000 veštaka, da je propustilo konkurs 2010. koji je trajao bezmalo preko 7 meseci. Nisu znali uopšte da postoji, nisu čitali novine, nisu nešto bili u kontaktu sa drugim veštacima, sud ih ne zove, oni su to smatrali normalnim i tako dalje. To su izuzetno visoko obrazovani i jako dobri stručnjaci koji su u proteklom periodu pre tog zadnjeg konkursa jako puno pomagali sa svojim veštačenjima. Međutim, kažem vam, oni su sada ostali bez te neke licence ili rešenja Ministarstva pravde da su veštaci.